Na letnjoj pozornici pokraj Kolubare veče je bilo posvećeno najmlađim sugrađanima. Od 19 sati priređen je maskembal pod nazivom Maskirana dečija bića pobegla su iz vrtića, a od 21 sat odigrana je dečija pozorišna predstava Jeca i Veca u režiji Katarine Vićentijević i Angeline Lukić. Društvo istraživača Vladimir Mandić Manda, Udruženje Dobri ljudi i Omladina Jaza sa utešnjaru su deljenjem propagandnog materijala i razgovorom sa sugrađanima obeležili 12. avgust, Dan mladih. Да.
ali samo još dva koraka. I ukrčili smo. Pa valjda shvata šta ima 2000 koraka. Pa to, to, to je to posle svih ovih koraka. Ode Relja, rada ovde. I ovaj svih tih 2000. Pa ima i više od 2000. A zašto nisi htjela da se pokuši? Kola kao svi ostali. Jer tu imune ti kopeli sa nerde robom. Sad ću da vidim. Hajde vidim. Da, da. Ide malo unutra da pogledam. Zavesa na šesti dan programa Tešanskih večeri ispuštena je predstavom Putujuće pozorište Rikoti u izvođenju pozorišta Mala scena iz Valjeva.